moći da krenu kolima sa mnom i sa Milenom. Vidjet ćemo ko će još uvijek ići kolima, znači organizovat ćemo se maksimalno, jer to nam je nešto što nam je jako bitno. Zašto? Kada nam je neko tu na pljucometar od nas, pogotovo ovi koji su u Varaždinu, njima je bliže, njima je još bliže Slovenija. Znači, zašto ne iskoristiti? Jeste da će oni doći aprila mjeseca kod nas, ali ko će dočekati april? Ja, znači, ne mogu da čekam april, ja idem sada u februaru, znači, dole kod njih u Sloveniji i onda ćemo imati fantastičan trening što se tiče kripta, što se tiče samog mindseta za kripto, jer to je nešto što nam je jako bitno. Ja volim binarno, nemojte pogrešno da me shvatite, binarno je super za duplikaciju, binarno pravi brze pare, binarno je dobro kad želite da renovirate kuću i onda maksimalno krenete da trgujete i posle samo povlačite, kažem iz ličnog iskustva. Ali kripto je nešto što nam je za dugoročno. Kripto je nešto što će pomoći naše čukun čukun unuče, da će imati od toga da živi i da neće morati da razmišlja. Znači, jako je bitno da se svi složimo i da svi odemo dole u Sloveniji na samom treningu i plus pored toga na eventu sa našim čermenima, sa našim edukatorima. Također, kao što znate, imate veliki seminar u Vrnjačkoj Banji od 19.20 ili 18.20, ja bešam te datume, da mi se niko ne naljuti, ono, pustit ćemo dodatno u prilogu. Svi koji ste u mogućnosti da dođete, svi koji želite da dođete, dođite, koji ste tu u Srbiji, dođite, vi koji ste vanka, nemojte da dolazite, pustit ćemo uživo, znači laptop ću vam uključiti i gledat ćete, znači nemojte se opterećivati da li možete da dođete ili ne možete, ne morate da dođete, imat ćete snimljeno sve preko Zooma, bit ćete uključeni uživo, znači znam da su troškovi, znam da su preko granice zezancije i šta god, tako da nemojte za Vrnjačku Banju da dolazite, ali za Sloveniju vas molim da svi idemo, ne zbog sebe, nego zbog vas, zato što će vama stvarno onako dosta, dosta više doprineti i došla ćete više informacija o samom kriptu saznati. Ja sada kada nam je John bio, ja nisam bila svjesna koliko još uvijek ne znam toliko tome o kriptu. Kada smo seli sa njim, kada smo pričali sa njim, i ono, stvarno mogu da vam kažem da je kripto nešto što je stvarno, stvarno jako isplatljivo, jer kako nam samo doba digitalizacije ide, sve će nam biti, znači, fucking, ono, online, ništa nećemo morati. Znači, NFT, ne znam ko sada NFT prati i ko je NFT krenuo da radi, one kozice, što bih ja rekla, one slike, ja imam par koza, nisam koze imala u životu ovako da čuvam, a sad ih imam kojim bi vrede, jedna sličica bi je vredila 200 eura. Tako da, ono, obavezno si uznite NFT-e, krenite malo da izučavate, krenite da pratite, da se edukujete, znači koze vam vrede 200, 100 eura, 300 eura, ali možete jako dobro da zaradite na te iste kozice. Jedna Gucci torba koja je, na primjer, u prodavnici vam daću primjer 600 eura, u NFT-u vam je, kada želite da je kupite, 1600 eura. Znači, mnogo više sada stvari vrede u NFT nego ovako fizično da ih imate. Tako da to maksimalno, maksimalno ih skoristite. Sljedeća stavka, znači koja vam je jako bitna za vas, želim da odradite 5 stvari kako bi vam pomogle lakše da dođete do ostvarenja svojih ciljeva. A kako ćete to odraditi i koje su to 5 stvari? Znači, uzet ćete vaše ciljeve, zapisat ćete na papiru na 5 papira različita i ta 5 papira različita ćete rasporediti po svojoj sobi, rasporedit ćete u svom kupatilu, rasporedit ćete pored televizora, znači pored televizora ćete zalepiti vaš cilj i kada sednete da gledate svoj ćavnika, kada sednete da gledate televizor, prvo što ćete vidjeti će biti vaš cilj i onda ćete uzeti lepo sa stolice kako ste seli, guzicu ćete pomeriti i krenut ćete da radite više. Naprimjer, Rada će napisati da želi da bude platino 5000, zalepit će na TV, ispod TV-a, iznad TV-a i onda kad sedne da gleda TV, reći će, o Bože, idem ja da radim prospekte. Nisam ja to dugo radila. Tako da obavezno si uznajte 5 mjesta, odaberite koje su vam vidna polja gdje možete vidjeti svoje ciljeve.
Ja sam izabrala radništo, ja sam izabrala zid iza mene, ja sam izabrala zid ovamo gdje spavam, ja sam izabrala u kupatilu gdje mi je, znači, vrata kupatila, kako vam je WC šolja, sednete na WC šolju, zalepite svoj cilj, konstantno ga vidite, gdje se tuširate, zalepite svoj cilj, zapišete na ogledalo i konstantno ste okruženi svojim ciljevima i konstantno spominjete te iste vaše ciljeve, ali je jako bitno, dragi moji ljudi, da izgovarate te vaše ciljeve, da kažete, jako sam sretan i zahvalan sad što imam 100.000 dolara u kriptovalutama, jako sam sretan i zahvalan sad što imam 15.000 dolara na trgovinskom računu, jako sam sretan i zahvalan sad što sam Chairman 50. Znači, jako je bitno da sve izgovarate u sadašnjem vremenu i da to nešto čujete da vam se dešava u sadašnjem vremenu. Tako ćete više zavibrirati, tako će vam jače srce lupati i više ćete biti sretni. Ono što je također isto jako bitno, imali ste challenge sa Fraser Brooksleyom 10 dana koji sam vam slala svakog dana, nisam sada putila 8, 9 i 10 dan jer smo bili ono ture i radili seminare, daću vam to da pogledate. Ali ono što je jako bitno, ja mislim da ste prošli bar jedan video. Ajde da vidimo u komentaru ko je prošao bar jedan video koje sam slala za društvene mreže. Idem da vidimo, pišite da vidim koliko ste prošli da bih znala kako mogu da vam objasnim kako se to sve funkcioniše i kako to sve radi. Miloš, dobro. Naš čermen, dobro, bilo će, mi znamo da si ti čermen, samo čekamo ovo vrijeme kad će to da bude. Znači, od sviju vas samo je Miloš prošao, blago meni, Mate je došao do prvi, do četvrti dan. Idemo dalje, treći dan, ok, dobro. Ajde, preživjet ću nekako, neću dobiti boždani udar, stranci više rade od vas. Tuči ću vas, ali nema veze. Znači, šta je jako bitno? Šta je jako bitno? U prvi dan, znači kada krenete u prvi dan, sa samim challenge-om, uzmite si video, znači uzmite si video telefon, uzmete telefon, uzmete video si napravite, znači možete da uzmete, ko ima iPhone, vi imate mogućnosti i čak da skinete video koji vam pravi muziku sa strane, mi koji smo seljaci, imamo Androide, mi nemamo tu mogućnost, nego možemo da idemo na TikTok i onda preko TikToka da pustimo neku muziku i onda da snimimo samu pesmu za srećan rođendan. Ali ono što meni lično mnogo više radi je to kad da uzmete video i stavite si kameru i kažete ovako, hej, super zvezdo, srećan rođendan, želim ti sve najlepše, da ti se ostvare sve želje koje želiš i ono da se vidimo uskoro. I to je to. Znači, ne pominjate ničije ime i prezime, ne pominjete pol osobe, nego samo taj kratak video i onda šta radite? Uđete na Facebook i vidite kome je danas rođendan i pustite tim ljudima isti video. Stvarno radi, baš onako ljudi se javljaju i budu oduševljeni. Znači, ja sam nekim ljudima čestitala rođendan, nemam pojma ko su. A sada komuniciramo, sada su nam bili na seminaru. Znači, jako je bitno da za prvi dan kada krenete, uzmete da si snimite taj kratak video, da čestitate osobi rođendan. Zašto kažem super zvezdo? Zato što ne morate ga oslovljavati sa imenom. Ili ga oslovite hej prijatelji ili prijateljice, onda ćete morati dva videa da snimite, ali super zvezda vam je lakše. Zatim sljedeće šta imate u prvom danu. Znači u prvom danu je jako bitno da uzmete i da napišete si jedan tekst. Znači tekst koji će biti hvala ti što me sve vreme podržavaš i što si tu uvek za mene. I stavit ćete srca i postavit ćete taj post na vašem zidu. Svi ljudi koji se budu javili na to vašu objavu, vi ćete uzeti i kontaktirat ćete te iste ljude. Znači zahvalit ćete im se što su vam lajkali objavu. Zatim ćete ih pitati da li su otvoreni da pogledaju informaciju čime se vi bavite, ako nisu, nema veze, samo ste hteli da pitate. Ono, napravite si spiku. Ako ne pitamo, nećemo da znamo da li je neko otvoren ili nije otvoren. Zatim sljedeći dan imate kada u nekoj od određenih grupa sa kojima vi rezonirate, znači bilo da je sport, bilo da je lepota, bilo da je mindset, bilo da je networking,
Sa networkingom, znači grupe koje su vam za networking, tu možete izgubiti jako dosta vremena dok nađete kvalitetnu osobu koja će hteti da bude otvorena, da čuje informaciju. Ali ovako ove motivacijske grupe, grupe za kripto, grupe za forex, znači tu ćete sigurno pronaći nekoga ko će da vam lajka postove. E sada, kada dođete do toga da vam ljudi lajkaju postove, znači Ivan fantastično radi, Matija isto fantastično radi. Videla sam u nekim grupama gde sam i ja postavljaju postove, imaju preko 700, preko 800 lajka. Znači, jako je bitno ispratiti te iste ljude. Svim ljudima poslati poruku zahvalnosti ili još bolje ekipa, još bolje, ne znam da li sam vama slala ili sam slala strancima, ne sećam se, nekome sam slala da vidi šta sam ja radila za seminar. Znači da snimite video i da se u videu zahvalite toj osobi, da kažete hej ti, hvala ti puno što si lajkala i što si mi suportovao moj post koji sam postavio u grupi, primjer Bob Proktora, da li si otvoren za komunikaciju i samo video mu pošaljete i pustite video toj osobi. Više će rezonirati sa vama nego kada kucate tekstualne poruke. Kada kucamo tekstualne poruke, reći ću vam statistiku, znači poslala sam preko 200 poruka, a odgovora sam dobila 50. A sada sam išla 50 video snimaka, 40 odgovora sam dobila nazad. Što znači, video mnogo više rezonira sa ljudima nego obične klasične tekstualne poruke. Tako da ono, ako vas je strah da snimite video, ako se plašite, moj recept za to vam je čaša rakije. I onda ćete sve rešiti. I nećete se plašiti. Pa stvarno, mislim, ono, jebi ga, šta ću, natrala sam i Amerikance da piju rakiju. Montila je uspeo popiti ko mi što pijemo, a John je onako ubrukao me skroz, znači ko da nije rođen koji na isti dan kad i ja, onak nije mogu jednu čašu rakije da pobije. Sramota, nećemo ga u familiji. Tako da, jako je bitno da se opustite, popite si čašicu rakije, i onda će si to krenuti svojim tokom. Biće vam mnogo lakše. Ili se isprobajte, stanite ispred ogledala i ispričajte se sami sa sobom. To je ono što vam govorim, da zavolite sebe. Ljudi koji vole sebe lako će se snimiti. Ljudi koji se plaše da izađu iz zone komfora malo će vam biti teže. Zatim, šta je sljedeće jako bitno? Imate u treći dan ili četvrti dan, sad ćemo da vidimo, meni je ovdje sve ispisano. Treći dan, evo ga, treći dan je kada idete live, ja mislim da je live, znači live idete, ali kada idete na live, kada kažete da ćete ići na live, kada najavite live, prvo što ćete uraditi, najavit ćete live 5 stvari zbog čega sam započeo ili započela online biznis. Nigde u nijednom kontekstu ne pominjete IM Akademiju, nigde u nijednom kontekstu ne pominjete da ćete nekog registrovati ili to. Ne. Nego krenete 5 stvari zbog čega ste započeli online biznis. Zapisujte, molim vas, ako ne zapisujete, džabe ja pričam. Poslije ćete me opet zvati i opet ćete me pitati, a kako ovo da radim. Znači, zapisujte. Prva stavka je zbog čega ste krenuli. Većina ljudi će reći zbog više slobodnog vremena, zbog više novca, zbog ekipe koje ima, zbog vrednosti koje dobijam, zatim druga stavka, zbog okruženja koje me okružuje, zbog vrednosti koje dobijam, mentore koje me prate, koji me edukuju, zbog suporta koji dobijam od ekipe. Znači, ali kada pričate zbog čega, znači za svaku stavku koju date, primjer, započeo sam zbog višeg vremena, da bi imao više slobodnog vremena. Onda kažete, ajde idemo da vidimo u komentaru da li biste i vi započeli neki biznis
koje bi vam trebali, koju biste želeli da imate više slobodnog vremena. I kada vidite da ti ljudi vam komentarišu, a da nisu već u akademiji, onda te iste ljude kontaktirate i da kažete, o, super, odlično, želiš znači više slobodnog vremena, hajde da ti pokažem način kako možeš da dođeš do više slobodnog vremena. Ili ako želite da imate mentorstvo multimilionera koji će vas učiti i edukovati kako da radite sa vašim online biznisom i kako da gradite vaš online biznis, da li biste vi želeli da imate jednog od takvog mentora? Pa idemo u komentaru 3333 ili 5555. Pa pičate tu osobu, pitate. Znači, za svaku stavku koju budete navodili ćete tražiti da vam ljudi više i više komentarišu. Jer zbog čega? Taj live će vam služiti kao poziv za akciju. I sada, draga moja ekipo, jedna stavka koja vam je jako bitna. Kada krenete live-ove da radite, krećete svakog dana po 5, po 10, po 12, po 15 minuta dok se ne opustite. Kada se opustite, onda će to trajati po celog dana. Sami ćete vidjeti dok ćete želiti da idete, ali je jako bitno da svake nedelje si napravite termin jednom da radite Facebook live, jednom da radite TikTok live, jednom da radite Instagram live. Znači, to vam je nešto što vam je jako, jako bitno. Zatim, sljedeća stavka imate u sljedećem danu gdje ćete poslati 10 govornih poruka i da se zahvalite na 10 različite osobe. Tipa, hej Miloše, zahvalna sam što ti imamo svoje prijatelje, što mi stalno lajkaš, što si uvijek tu za support, hvala ti puno. I pustite poruku. Ali govorno poruku, ne tekstualno, govorno, da ljudi čuje vaš glas. I onda ćete to proći, onako, možete proći ljude koji su vam već u akademiji, možete proći ljude koji su van akademije, ali je jako bitno da to radite svakog dana. Zbog čega? Jer nikada nije dovoljno zahvalnosti. Jako je bitno da se stalno zahvaljujem. Sljedećeg dana, to je nešto što je najlakše, sljedeći dan radite video. Mihaela sam ja bila baš označila na jedan video, Vesnu sam označila i Davide Monitije ili Johna, ne znam kog sam označila na video. Video gdje kažete, primjer, ajde uliču si svesku, mene ću staviti na primjer. Hej Tijana, hvala ti puno što si smislila ovako divan dnevnik gdje mogu stalno da pišem svoje zahvalnosti i gdje mogu pisati svoje ciljeve. Hvala ti puno. I sad označite Tijanu i stavite na Instagram i na Facebook story. I sada kada Tijana vidi, to jest ja samo, kada Tijana vidi, Tijana će uzeti taj story, podelit će tvoj story kod sebe. I sada ljudi koji budu prijatelji Tijanini, oni će vidjeti vas, iako ste im zanimljivi, oni će vas dodati, a vi ćete krenuti u komunikaciju sa njima. Znači, to nikad ništa nije bilo lakše. Tako da, ekipa, to vam je nešto za uvodnu, za ovih prvih 5 dana u ovu nedjelju koju nam ide, da odradite. E sad, recite mi, da li imate kakva pitanja i da li vas još nešto muči pored ove zime? Da, imamo... Ne mogu da snimam TikTokove napolje, vjetar duva. Uzmite si mikrofon. Svi koji imate izazova da vam se čuje onako ono žuborenje iza, jako je bitno da su vam video snimci jako dobri. Uzmite si mikrofon, imajte si mikrofon. Znači, uključite ga, evo imate ovo, uključite ga i napravite. Jako je bitno da pravite što više Reelsova i sa Reelsove da pozivate ljude za akciju. E sada, koje ćete Reelsove da radite i kako ćete da radite, ne morate da ono budu perfektni, jer nebitno je kakvi video snimci vam budu. Jako je bitno da imaju poziv za samu akciju. Ja lično kopiram sve kod Svere iz Bruxlija, znači čovjek ima stvarno dva pregleda i samo on preporučuje da idemo kod njega na samom profilu i da iskopiramo njegov video, samo stavimo našu neku priču, naš tekst. Znači, ne morate vi da ste negdje na okeanu ili ne mora da ste u nekom luksuznom hotelu da biste napravili reels.
previše ljudi izlazi sa fotografija skupocenih hotela, skupih auta, svega toga što bih ja rekla, ali ništa to nije realno, ništa to nije pravo. Pre ćete vidjeti bogatu osobu da ide cepenih pantalona, izgleda kao klošar, a da u džepu ima milion ili trilione, a onaj koji nema para, on će vam biti obučen Gucci torba, Louis Vuitton kaput, a šminka, ne znam ni ja, i veštačka kosa. Znači, jako je bitno da kada radite reelsove, radite ih iz srca, nemojte se truditi da su vam profesionalni, ne morate da idete po luksuze da vam ispadnu fantastični videosnimci. Ono što je jako bitno, da bude lepo za oči, znači da bude prijatno, da bude lepo za oči, znači da nije izveštačeno. Ono što ja sada trenutno molim je to da Miloš snimi Radu kako radi binarno trgovanje. Mislim da već bi redno bilo da dobijem taj video, jer od novembra mjeseca ga čekam. Mislim da bi bilo krajnje vreme da ja dobijem taj video i od Rade, i od Damara, i od Jovana. Ili ću ostariti dok dođu ta tri videa. Tako da, ekipa, jako je bitno da ste svoji kad radite snimke, kad radite video snimke, kad se slikate. Slike su vam jako bitne da vam budu kvalitetne slike. Znači, odite, uzmite fotografa, neka vas fotograf islika, ili uzmite koji ima iPhone, ili ovaj Xiaomi 10 je isto jako dobar. Ja što ga imam, bolji od iPhone. Ali da su vam slike jako dobre, da vam je rezolucija dobra. I ono što je jako bitno, da se smijete. Znači da ste nasmijani, a ne da ste napućeni, gole sise ne, guzice ne, nego već kulturne lepe slike. To važi za muške, znači nikako sise da ne reklamirate. Tako da, eto, idemo. Da vidimo, da ja vidimo dalje nekoga. Kaže, Laki, ne čujem te. Rekao, ja te vam kupio majicu s dekoltejom da reklamiram. Uh-huh. Isključivo vi muški ne smete silikoni pokazati. I ono također što bih vas zamolila, svi koji ste, znači vi švabe, molim vas da se opet okupite i da vidimo da odradimo još jedan dole seminar kod vas. Također, Mihael, da vidimo dole kod vas u Varaždinu da odradimo neki seminar. Znam da će ti Mihael postati uskoro 5-600 i da će ovaj mali gdje mi je, ne vidim ga, na D slovo zaboravih čovjeku ime, majko, Mila, malo pre sam se čula s njim. I on će postati 5-600. Evo, ustavljam mi mozak. I on će postati 5-600, tako da ćeš imati 2 5-600 dole u Hrvatskoj. Da vidimo da odradimo sam seminar ponovo dole, ali da čekamo malčice da se otopre, ali ja stvarno ne želim biti na pobjeglu noći. Znači, ne volim hladnoću. Nemoj da mi se ljutite, ali ne volim hladnoću. I ovo u Beogradu što sam morala da idem, bilo je sa puškom. Tako da, ono, gledajte da odradite si home evente, da ljudi stvarno dođu i da vide da vi trgujete. Znači, jednu osobu pozovite kod vas u kući da dođe, da vidi kako se to trguje, da je pokažete kako se trguje. I onda će osoba kada vidi $50, $60, vidim, onda će mu sve biti jasno, znači ništa se neće morati buniti. I onda kada sazna da ima više načina da može da dođe do novca, znači 5 načina ovdje mogu da budu pare. Pored trgovanja, tu vam je investiranje u kripto. Pored investiranja u kripto, tu vam je biznis strana, i što je fantastično. Mislim, možete da radite s kim god želite, kad god želite i gde želite. Biznis možete graditi, znači nema da nema s kim god. Znači s kim god. Ja kada sam pokazala Johnu sa kojim ljudima se dopisujem i ko treba se registruje, John je onak rekao, ok, Tijana. Samo što mi nije rekao da sam luda. Znači, našla sam nekog njihovog repera dole u Americi. John ga je jurio, svi ga jurio, a sa mnom se čuje. A baš je ružan. Ali nema veze. Znači, jako je bitno da širite svoj biznis, da gradite svoj biznis i da što više ljudi upoznajete sa strane, jer nikada ne znate ko će vam kad u kom gradu kada zatrebati. Znači, gledajte da iz svake države, iz svakog grada se čujete sa nekim i da ste u kontaktu.
Tako da idemo da vidimo da li imamo neka pitanja. Ako nemamo pitanja, ja u 7 sati imam info webinar za strance. Tako da vidimo sad. Idemo. Imam pitanje jedno. Može. Evo, ovako što se tiče Instagrama, što se tiče Reelsa, pokušavam već ne znam po koji puta snimiti taj video, kratak, ne znam, 20 sekundi, 15-20 sekundi. I svaki puta kad snimim, uvijek mi izbaci greška 2. A kaži mi, hoćeš sad da uzmeš telefon, sad ću ja da ti dam na koji ćeš ući Reels. Da idemo kod, biti lakši. Snimi na TikTok, izvinite što se ubačavam u priču, snimi na TikTok i samo ga ubaciš na Instagram. Ne, nećeš imati lakši tako pregleda, neće ti to biti dobar video. Znači, jako je bitno kada radite Reelse, evo, Fraser Brooks, znači imate njega. Čekaj, sad ću vam ga smanjiti da ga vidite. Da ga vidite. E? Imate njega, znači, o gospode, uđem u poruke naše. Imate njega, idete kod njega gore Reelsovi i onda gledate koji Reels najviše pregleda ima. Znači, on će vam stvarno biti inspirativan što se tiče Reelsova i što je najbitnije, on svaki Reels radi iz kuće. Znači, on je profesionalni networker koji nas edukuje što se tiče samih društvenih mreža i uđete kod njega i, na primjer, sad ću ti Ivane pustiti koje je najlakši onako da možeš da ideš na... A ne znam, zašto meni izbacuje na stop tu grešku, greška 2. Znači što god snimim, izbaci mi grešku 2, znači ne mogu pustiti dalje obradu da se radi, da objavim, jer mi izbaci prije toga greška 2. Poslala sam ti u grupi. Uđi. Ne, vidim. Uđi u Reels. Znači, kod mene u sobi je to sam. Jesam. Uđi u Reels. Mesto ono ima. Uđi u Reels. I kod njega u Reels? Da. Uđiš kod njega. Kako će kod njega u Reels? Onda ideš ovo dole gdje je ova muzika, vidiš. Klikneš na tu muziku, onda ti ovako izađe. Jel vidiš? Koja muzika? Dole imaš, znači skroz dole ugao ovdje, vidiš ovo što ti ide. Dobro. E, klikni na to i onda ti izađe ovako, vidiš. Ne, mogu se prebacivati. Čeka, Reels. Ok, Reels. Pored Miloša sve prati, znači više prati nego Miloš. Dobro, Miloše, dobit ćeš jedinicu. Ok, jesam. Znači, koristi zvučni snimak. Ok. Vidiš? I uđeš u Reels da snimiš, znači okreni si kameru u tebe. Dobro. Tebe. I krene ti muzika i onda kreneš ovako da klikćeš, da pomjeraš. Dakle, nešto radiš, znači radiš kako god. E. Ideš do kraja, znači do kraja da ti se završi, pustiš ga do kraja. I, jel vidiš? Čekaj, zašto neće kod kamera? Ok. Došlo je do nule. Izbaci mi greška 2 opet. Daj mi screenshot i pošalj mi da vidim. Na njemačkom je. Ok, moram. Znači, ajde. Opet ću pokušati. To ćemo tu baciti. A koji ti je telefon? Samsungov. Ludi me da ovo. Ajde, uđi, slušaj me. Kad završimo Zoom. Može. Uzet ćeš telefon i obrisat ćeš Instagram. Znači, deinstalirat ćeš Instagram i opet ćeš ga instalirati. Okay.
I onda ćemo ići na Zoom poziv i onda će, ići ćemo preko računara, sad znam da si kupio računar, ići ćemo preko računara i onda ćemo zajedno odraditi. Da može? Ok, na kompjuteru nemam ovaj Instagram, imam sam preko mobitela Instagram. Ano, ići ćeš na mobilni, a preko računara ćemo pričati na Zoom. Ok, dobro, može. Da bi mogao da ti napravimo to, da ti sredimo. Jer preko Reelsa ekipa mnogo će vam ljudi doći. Znači, dosta više ćete imati pregleda na Reelsove nego, na primjer, na klasične fotografije. I jako je bitna stavka da stavljate što više onih dobrih hashtagova na fotografije i na Reelsove da bi se onako došlo. A gledajte da budete ono klasični, da se snimite, na primjer, kao imate... ono tak, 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 tak i onda izređate, hoćete binarno kripto ili ne znam, Forex i onda dole zbog čega to. Znači imate dosta kod Forex Brooksija užit u svaki video da ima muziku i onda ćete si sami odabrati onako tak, tak, tak ili pap, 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 znači da možete, da muzika je jako bitna za Reelsove, da možete dobro da radite i da komunicirate. Tako da je, to smo rešili. Idemo dalje. Kaži mi kako ti ide dopisivanje sa ljudima sa stranice kod Bob Proctora? Meni? Ajmo reći, sad ću lupit, ajmo reći, 10% ljudi mi se javi. 10% ljudi mi se javi i onda tako ulazimo u komunikaciju, sve bude pet, sve ono pitan kako šta, ono motivacija, onako da im povećam, ajmo reći motivaciju, da ih navučem, ali tako. I onda kad dođemo do tog trenutka, da ono vam pitaju šta radim, ja njima kažem i pitam ih ili imaju, mogu odvojiti 20 minuta da pogledaju video, može, nema frke, kad možete, može sada, ok, ja pošaljem i znači ono, jednostavno blokada onda više. Da, oni te blokiraju ili... Ne, jednostavno ne javljaju mi se više, ja njih pošaljem... Pišeš ponovo poruka, hej prijatelj, kako si, šta si, znači sad ću vam pokazati, evo jednog. Sad ću vam pokazati gospodina jednog isto. Znači, znači gospodin sa kojim sam krenula u komunikaciju 27. marta prošle godine. Znači, prošle godine smo bili u komunikaciji, bili i onda je čovjek umro posle DCX free trajala. Znači, više ga nije bilo. I onda sam mu ja sad opet pisala hey friend, how are you? Ponovo, hey friend, friend se ne javlja, umro čovjek. I onda se ponovo friend javio, evo ga. I onda ja njemu pustim poruku. Da li je, vidim da prati Johna, znači ušla sam u pratioce i onda sam vidjela da prati Johna. I kažem da li je otvoren da pogleda video ponovo. I da dogovorimo sastanak sa Johnom da se vidimo na 3-way poziv. I on kaže, hoće da gleda video, evo video je uzeo. I sad sam opet pisala, hey friend, mada čovjek verovatno spava sad u 6 sati kod nas, ne znam koliko je kod njih. Tako da, dešava se da ljudi pogledaju informaciju i jednostavno se ne vide tog trenutka u tom biznisu. I zato da vas ne povrede, oni vas neće da vam odgovore na poruku, a ne znaju da nas tako više povređuju ako nam ne odgovore na poruku. Ti ćeš da uradiš sljedeće, ko mi piše ovo, nema pojma, ti ćeš sljedeće da uzmeš, zapisat ćeš si, znači, Excel tabelu ili svesku, gdje god želiš da vodiš evidenciju, zapisat ćeš si tu osobu i onda ćeš staviti da ćeš joj pisati u narednih 10 ili 15 dana ponovo. Znači, jako je bitno da što više radiš follow-up. Lijan, što je kod ovog Johna u grupi, što je Chairman 10 sada, je bila 10 ili 11 puta su rađeni follow-up na nju. Znači, na poziv sa Johnom, na 3-way poziv, pa je bila poziv sa još nekim Čermenom, pa je bila na poziv sa Jasonom, pa je na kraju bila na poziv sa Matt Rossom i tad su je na kraju klozali. Ali 11 puta je Kijani išao sa njom i jurio je ono tako klasično da bi ona ušla u biznis. Naprimjer, John je isto Blažu 6 mjeseci radio konstantno follow up sve do izmoglosti i nije odustao. Što je jako bitno, znači nije stvar
jednom išći sa osobom, drugi put, treći put, i ako vam neće, i onda odustanete. Ne, nego više puta, više puta. Zatim ću vam isto reći, poslala sam vam grupu, u grupi poruku, kad sam ti slala onaj video od plaže, da te pozivamo na seminar. Znači, to je grupa koju ja prolazim već 780. put, ja mislim. Više sam se i preznojila od te grupe. Znači, i tu grupu, i moju grupu, koliko puta ljude prolazim. Znači, što više, što više, što više. I onda će ljudi jednom trenutku kliknuti. Sada na seminaru, kad smo imali u Beogradu, ja sam bilo očekivala iskreno za mene lično da budu pa neki 10-15 ljudi. Ja sam bila ostala bez karte. Ja sam prosila za karte. Znači, ja sam imala 30 plus ličnih ljudi koji su došli na seminar. Plus, ne računam ekipa ovako, ljudi, Vesna što je imala, ne znam, Milena i ostali. Znači, došli su neki, baš nam je Milena, mi sam upoznala sa Marijom, curu koja je, ja je pitam, pa dobro, što si došla? Kaže, pa bila si jako uporna. Kažem, pa baš mi je drago. Znači, ne znam koliko puta sam toj curi Marije pisala, ajde, a našla sam je tako što sam išla, sad ću vam pokazati, hashtag Beograd. Znači, hashtag Beograd, i ništa drugo nisam radila. Ali sam bila uporna da je mogla u tri lepe pičke materine da me pošalje. Znači, evo, išla sam hashtag Beograd. Rekla sam da radimo seminar. Isto je tada bio seminar. Znači, 11.7. smo se ja i ta Marija prvi put čule, a sada mi se tek pojavila na seminar u Beogradu. Posle kolikog vremenskog perioda. Ali sam bila konstantna. I sad trebam samo da joj pošaljemo da se registruje. To je, trebamo da se vidimo poziv da joj pokažem kako da se registruje. Znači, samo konstantno. Ne odustajete. Zatim, John nam je dao bio $1,000 ako pozovemo nove ljude za 26. Znači, nove glanc nove ljude. Ne one koje smo već zvali, nego nove glanc ljude. Podelio nas je u tri ekipe. Ekipa 1 ne znam ko je bio, ekipa 2 ne znam ko je bio, ekipa 3 sam bila ja. Ja ona gledam i kažem, džabe mi deliš u grupe, ti $1,000 su moji. Mislim se, bolje mi ih odmah daj. I stvarno moji su bili, ja sam ih uzela. Nikom ih nisam dala. Iz ekipe sa kojim smo bili podeljeni, ja sam imala 7 novih gosti, Jurke imao 3 nova gosta, ovi svi su imali po 1, po 2, ali mi smo pobedili. Ali razlika zašto smo mi pobedili je bila ta. Ekipa 1 je bila onako excited, ekipa 2 je bila, a ekipa 3 se, smo se drali ko ludi, baš smo bili ono uzbuđeni za tih $1,000. Bili smo baš onako takmičarski nastrojeni i onda smo dobili tih $1,000. Ali sam ja rekla, tih $1,000 ima da budu moji, ne dam ih nikome. Znači, ne da, moji su. I tako da se meni ovaj seminar baš isplatio što je bio. Ali, pored toga što sam dobila nove ljude, dobila sam također, sad ću vam i ovo pokazati, znači, video mi je bio katastrofa. Znači, ja nikad gori video nisam snimila, ali sad ću vam svakako pokazati da vidite. Sad ćete da vidite. Našla sam nekog lika što trenira Partizanove mlade. Znači, video nikad gori. Ne znam da li vidite. Čak sam i mucala. Našla sam tu s pomoću hashtag Beograd. Ono što sam vidjela u tebi je jako velika energija, jako velike ambicije, i ovim putem te pozivam na svoj seminar koji se održava sutra u Beogradu u Vik Vlasiće, Trešina cveta broj 1. Jako je bitno da mi potvrdiš sam dolazak i da se vidimo uživo. Hvala ti, ćao! Znači, takav jedan isti video sam pustila na 30 nepoznate osobe i evo. Jadan čovjek se zahvalio što sam mu poslala video, ali nije mogao da dođe na seminar. I onda smo krenuli. I sad sam mu pustila video prezentaciju da pogleda i onda ću mu pisati da li je pogledao video. Znači, samo trebate što više opušteni da budete, da nemate u sebi tu taj neki strah, da vas je strah. I snimite si video što lakše da možete doći do ljudi.
Čoviću, da li možeš da nam predstaviš mladog gospodina koji je tu sa tobom, pošto vidim da odlazi? Mogu, naravno. Ajde, da čujem. Časko. Pozdrav. Dobro večer, Tijana. Ćao. Ovo je moj drug iz vojske, Daniel Bjelić. Dolazi iz Freiburga, 210 km od mene. Došao da čuva informaciju i nadam se da je to novi saradnik. Ba, on je čuje mnogo više nego što je potrebno da čuje. Nema veze, to je moj čovjek. On je čuo, znači ti si sada dobio edukaciju o društvenim mrežama, dobio si edukaciju o samom mindsetu i ja tebi sad moram to da naplatim. Slobodno. Tako da ono, da si se registrirao i zdravlje od Boga ako možete da dođete u Sloveniji sada na kripto event što imamo, a ako ne možete u Sloveniji onda dođete u Vrnjačku banju, seminar koji radimo za naše ljude. Jer sada ako se registrujete vi imate besplatan seminar u Vrnjačkoj banji. Kad je to u Vrnjačkoj banji? Tada 19. i 20. Februara. Mislim da možete da se iskombinujete, jer tu ćete imati baš onu edukaciju o samom binarnom trgovanju, bit će celog dana. Evo Miloš može da podeli iskustvo također, on je bio jedan od seminara koje smo radili. Mnogo više kada radimo uživo je mnogo lakše da vam pokažemo šta kako, šta vam nije jasno, da vas uvedemo u celu priču, da vidite uopšte kako funkcionišu zone. Posle seminara je sve drugačije. Mislim, Ivan može da vam kaže, i Mihael, i Rada, i Milena. Znači, stvarno, posle seminara, i Ceca, naravno, i Ceca, da je mnogo drugačije posle seminara, jer sve vam je više jasnije i onda se još više dajete u samu akciju. Potrudit ćemo se. Tako da. Hvala puno. Dobro, došli ste. Hvala. Idemo ekipa, da li imamo još koje pitanjice ili možemo da se rastavimo, možete da spavate, nedelja, sutra, dan za odmor i Bog odmara sutra, pa i mi ćemo. Jer ima šta? Imamo li što? Šta? Đole, kako je u Rusiji, Đole? Pa nije baš toliko hladno koliko misliš, ali dobro je. koliko si strašno? Samo minus 20, nije strašno. Nema šanse. Nema šanse. Znači, nema šanse. Kaže mi, Đole, kako si mi ti ovako? Sem što je zima kod tebe. Pa, nije loše. Radim noćnu smenu, sad je ovdje 10 do 3 ujutru. Ojme, Isuse Bože. Ništa, šanse od Davida i Moniti je da slušaš trening da ti bude lakše. E, postoji šansa, ali čućemo se to, možda stignem za Bars, ako se ne pomeri ponovo. Pa gle, a Barca nam je sada pomerena za april mjesec, tako da ono bit će super. Znam za Sloveniju da ne možeš da dođeš, znam za banju da ne možeš da dođeš, ali ćeš svakako biti uključen preko Zooma, tako da nemoj da te boli duša, rešit ćemo sve. Znaš kako, let mi je 20. marta iz Moskve, tako da verovatno stižem za Barcu, nadam se. Super, odlično. Čim dođeš, zovi i javi se da si došao da se vidimo uživo. Važi, naravno, nam sad. Ekipa, sad ću vam reći za Đoleta. Evo, dobro je što sam ga vidjela, sad sam se setila. Đole kad se javio, mislim da si se prvo javio Blaži, pa se javio meni, pa sam ja bila jako u velikoj gužvi, nisam imala vremena s njim da pričam. Spojila sam ga sa Dijanom ili Danielom iz Paraćina, pa sa njom nije uspio da se registruje i na kraju Vesna mu je pisala, zahvalila mu se što je Đole lajkao njenu fotografiju i onda je Đole krenuo u samu akciju sa Vesnom. Što znači, prošao je Blažu, prošao je mene, prošao je Danielu i na kraju se registrovao kod Vesne. Šta je ono jako bitno? Nismo ga zaboravili da postoji, ali ujedno ni on nije zaboravio nas da postojimo. Onda kada se čuo da sam ja tu u blizini pored Vesne, onda je rekao idem ja odmah krećem. Pa smo imali izazova sa karticom, bilo je stvarno show. Ali Đole se registrovao posle nekih godinu ili dve godine. Znači, nije se odmah, nego posle godinu ili dve. Ne znam tačno. Đole, posle koliko si se registrovao? Dve. Posle dve godine.
posle dve godine. Tako da, nemojte se onako, ako vam neko u trenutku ne krene odmah, ne mora značiti da neće. Nego jednostavno nije njegovo vrijeme tad. Nije osoba spremna da sebe da u akciju i da se potrudi da napravi što bolje rezultate. Naprimjer, Mihael je bio neko koji je konstantno tiča kad će ovo. Evo sad sam tim uradi mjesto njega, on ga nigde nema. Znači, sve dođe kad treba da dođe. Ništa nije bez razloga. Tako da, ljubim vas puno. Sretni zahvalna za svaku osobu. Vidimo, neki su i napustili. Nadam se da se vidimo uskoro uživo. Nadam se da ćemo doći kod svakoga. Svi koji nam imaju koronu, koji će slušati ovaj video, želim brzi oporavak, da nam se izvučete što pre, jer korona je shit. Malo ćete kasnije biti zaboravni, ali bit će ok. Umarat ćete se mnogo. Tako da, ono, vezi rezultate, čim svi ozdravite, idemo još jače u veću akciju. Iskoristite promociju koja postoji, iskoristite promociju za Vrnjačku Banju i ono, napravite si svuda, posejte seme. Znači, svuda sejte seme, postignete u bilo kojoj državi, jer nikad ne znate šta će vam nići iz tog semena. Također, ja sam kad sam se vraćala iz Beograda, ne znam, pre neki dan, kad sam se vratila sa seminara u kući, sam upoznala jednu vešticu, o tome ćemo pričati drugom prilikom, jer sada imam u 7 sati trening, ali kada budem rekla šta mi je ta veštica predvidela, ja sam rekla, what the fuck, ali ok, tako da, eto, ekipa, ljubim vas, volim vas, čuvajte se, zdravlje na prvom mestu, sve ostalo doći će. Rakija svakog dana i slanina i bijeli luk i bit će sve ok. Ćao!